Mi smo influenceri i mi ništa ne plaćamo. Možete samo da nam zavidite. Al malo sutra. Ćao, ja sam Jovana i na ovom kanalu ste do sada gledali putovanja, skečeve, hranu, neke smešne stvari iz naših života, a ja sam rešila da vam u buduće uvedem i ovaj neki kao dnevni vlog, kad je video onda je vlog, i da tu pričam o nekim stvarima koje su meni na duši, a naravno možete i vi da pitate šta god vam nije jasno, pa ćemo da diskutujemo na tu temu. Da li je istina da mi influenceri ništa ne plaćamo i sve dobijamo za džabe? Ja ne mogu da pričam u tuđe ime, ali mogu da pričam u svoje ime i ime, da kažem, onih ljudi sa kojima sam proveo neko vreme, a koji se bave istim poslom, i odgovor je apsolutno ne. Da li ljudi sa kojima sarađujemo nekad žele da nam daju nešto besplatno, da nam poklone, da nam ne naplate račun? Da. Da li prihvatimo uvek? Ja bar ne. Uvek, na primjer, u kafanu ja se trudim da račun platim. Nekad ne platim, ali u većini slučajeva, znači u 99% slučajeva, ispadne na moje da ja želim da platim to što sam pojela i popila. A to nije malo. Ali da krenemo od početka. Zašto ljudi imaju predrasude o influencerima i o tome da li mi plaćamo stvari ili ne? Apsolutno imaju takav stav o nama i to s pravom, ali nismo mi svi krivi za to što su oni naleteli na neke takve ljude. U svakom segmentu života, pa i ovde kad je reč o influencerima, ima da naletite na neku budalu koja će se proda za kafu, za kolač, da ne pričam za ručak za večeru. Pa naši koje? Ali apsolutno nema potrebe da mi ostali ispaštamo zbog njih. Znači, da li postoje takvi ljudi koji će da kažu da je, lupam, vaša pljeskavica najbolja, samo zato ne platili tu pljeskavicu? Verovatno hoće. Da li ćemo svi mi to doradimo? Ne. Jednom prilikom sam dobila neki komentar na TikTok gde sam ja za neki borek rekla da je prazan i da je nedopečen, što jeste bio. I onda je komentar glasio tipa, pa nije bio mufte, naplaćen ti je, zato i kažeš da borek ne valja. Meni je taj komentar bio prvo vrlo smešan, a onda i vrlo tužan. Smešan zato što ja se nikad ne bi prodala za burek, ni za dva bureka, ni za tri bureka, već ja kad radim reklamu imam određeni cenovnik. Taj cenovnik je mnogo veći od cene par bureka i to mi je bilo tužno što ljudi uopšte misle da će neko za jedan obrok da kaže tako nešto, ali dobro, to samo govori o njima, to znači da bi se oni u stvari prodali za dva bureka. I upravo taj komentar je mene naveo da ja snimim ovaj video, taj i još neki mnogi drugi, da rešimo neke nedoumice i da vi saznate nešto više o tome čime se ja bavim i šta je u stvari to što mi radimo. Neki bi rekli da ništa ne radimo i to možda na izgled jeste tako, ali pozadina je sasvim drugačija. Pre svega da razjasnimo oko našeg dolaska u kafanu i snimanja video iz te kafane ili iz brze hrane, restorana. Ljudi mi često šalju poruke u inbox kako to ide, pa evo da malo bliže objasnim. Nekad ja samo se pojavim u kafanu zato što sam rešila da ljudima pokažem šta ima u tu kafanu i da li je dobro ili nije po mom ukusu. A nekad me i gazde tih objekata, kafana, brze hrana, zovu za reklamu. Kad ja sama rešim i samo inicijativno da odem u neki objekat, naravno da ne odem i ne tražim od ljudi pare, ej, ja sam došla, plati mi toliko i toliko, ću te reklamiram. Ja odem, snimim video, obavestim ili vlasnike ili konobare koji su tu, to jest pitam ih za dozvolu, ja onda snimim video i vi to gledate. Naravno, platim svoj račun, kao što uvek plaćam račun, nekad hoće gazda da časti, nekad hoće da pošalju kolač, piće. U svakom slučaju, njihova dobra volja, ja apsolutno ništa ne tražim kao i neki poseban tretman. Ukoliko mene gazda nekog objekta zove da mi pokažemo šta to ima u njihovu kafanu, neki će mi srušiti kuću, šta je bilo prođe, nešto poput
Боже смешно. Лево руку се крсти, май сад да паднете му коментари. Ukoliko gazda znači nekog objekta ugostiteljskog zove da mi to isprobamo, normalno ja njemu kažem cenu za taj naš dolazak i račun ne plaćamo, što je vrlo veoma logično, bar meni. Kome nije logično, uopšte ne mora ni da nas zove da mu radimo reklamu. E sad se postavlja pitanje, kako to je da oni prođu bez pare, a mi neki mora platimo? Pa lepo, u Srbiju i u okolinu, znate li koliko ima kafane? Milion. Da li će se pogodi da ja upadnem u vašu kafanu? Možda. Da li se neće pogodi? 99%. Tako da, ako imate strpljenje da čekate da li ću ja da dođem u vašu kafanu za godinu, dve, pet, deset, slobodno možda čekate, nemam ništa protiv i da ne platite ništa. Ukoliko vam je pak potrebna reklama, moj dolazak ćete platiti kao i snimanje iste. Znači, ne plaćate moj dolazak, plaćate da ja pokažem ljudima šta vi to nudite i da li je reč o dobroj hrani. Kad smo već kod toga, ima uslov naravno, kad dolazim u kafanu, kad me zovete, ukoliko neke stvari nisu u redu sa vašom hranom, iako su se pre toga dogovorili za cenu i za reklamu, ja ću svoju hranu da platim, reklamu neću raditi, naravno neću vam uzeti novac i taj video neću objaviti ukoliko mislim da nešto nije bilo kako treba. Znači, ne mislim led mi niste lepo zapekli, nego ukoliko se desi do nekog velikog propusta, ja ne želim tako nešto da preporučujem ljudima. Vrlo prosto i jednostavno, tako da svaki dogovor otpada i ja to unapred kažem ljudima koji me angažuju. E sad, ono što je meni naročito zanimljivo, da ljudi misle da mi ništa ne plaćamo i da sve dobijamo za džabe, a u stvari je realnost malo drugačija, zato što ljudi očekuju od nas mnoge stvari džabe. Sad ću vam objasnim. Naprimjer, neki objekat koji prodaje neke usluge, neću sad baš da navedem, tačan primjer, nije bitno, mi se javlja u inbox i kaže, ej, aj dođi da mi snimiš reklamu u salon nečega. Ja kažem, okej, cena je ta i ta. Dobijem odgovor, ubre, toj će mi naplaćuješ, ajde bre, koji će plaća to? Znači sad ta osoba želi na osnovu mog videa da privuče nove klijente, nove mušterije, a ne želi da mi plati, već ni podaštava moj rad. Ja sam toj osobi odgovorila ovako, majstore, i ja kad odam u prodavnicu, ja ju gledala da ne platim patike, ali ja ipak platim patike i izađem iz radnju. Tako da vrlo je ružno sa bilo čije strane da omalovažava tuđi rad. Ja pre svega poštujem tuđi rad, ali poštujem i sebi i svoj rad. Nemojte slati takve poruke. Ja znam da vama to s te strane kamere izgleda vrlo lako i da je to došlo preko noći i da mi ništa ne radimo. Međutim, svako od nas ko je malo uspešniji u ovom poslu je uložio mnogo i vremena i truda i novca da bi bio sad tu gde jeste. Da ne bi sad nešto mnogo širila tu temu, o tome možemo drugi put da pričamo kako postati influencer. Ako nekog zanima, možda pita slobodno šta god da ga zanima. Poenta je da bilo ko od vas da misli da je ovo lako, nek uzme, nek pokuša. Ne na jedan dan, ne na dva dana, nek pokuša mjesec dana da radi to što radi neko od nas. Ali ozbiljno da radi, ne sad da ode i snimi story, ja, dragi moji, evo me ovde, ne. Nego pogledajte ko to radi, neki ozbiljni ljudi, ja na primjer, pa snimite neki video, napravite neki reels, neki post, neki video za YouTube, o tome neću mi da pričam. Pa onda kažete, puf, ovo je lagano, vrate, šta ja to mogu be sa zatvorene oči. Tako da, sva pitanja dodatna u vezi ovoga možete da mi postavite, pa ćemo to da obradimo u nekom od narednih videa. A sad idemo dalje sa još jednim primjerom. Gospođa prodaje pidžame, ima prodavnicu i šalje mi upit na mail, dobar dan, tako i tako, ja bi da mi snimite video, ja bi vama poslala dve pidžame, vi to probate, snimite, objavite, ali ja ne znam kako to ide. Ja kažem, gospođo, ide tako što ja vam pošaljem cenovnik koji upravo stiže i mi snimimo video i šta god želite. Inače, gospođa je imala zahtev da se na video vidi Facebook, sajt, Instagram, TikTok, nemam pojma, sve živo da se napiše u video, znači da pozovem ljude za pratenje na stranicu
ili da kupe pidžame i to je to. Znači, gospođa je mislila da pošalje pidžame, dva komada, mi to snimimo i toj mu dođe na toj. Ja sam lepo pokušala gospođi da objasnim, ok, ja ću pidžame da uračunam u cenu videa, ali da ostatak novca ona treba da plati. Jer moj video ne košta ko dve pidžame. Na šta sam ja dobila samo sin, što se vrlo često događa. Znači, ako ja ne određujem cenu vaših proizvoda, nemojte vi ni da određujete cenu mog rada i moje usluge, vrlo je ružno. Možete odgovoriti, hvala, nisam zainteresovana, nisam znala da to tako ide. Ali ja ću vam kažem kako ide. Ne radim za pidžame, čarape, donji veš, gornji veš, može da se odbije neki deo za te proizvode, ali ostatak morate da platite u novcu. Odužiga je ovaj video, rekao ću budem kratka, ali nikako, znači sve jedna tema vodi na drugu, zato stvarno obavezno pitajte u komentar šta vas zanima pa da možda pričamo o tome, a znam da mnoge stvari zanimaju ljude, naročito mlađe populacije. Šta sam htjela još da kažem, što mrzim kad počnu na kovo video a sad to isto ja radim dok pokušavam da smislim šta da vam kažem. Šalim se, znam šta da kažem. Ljudi imaju generalno ne loše, ne mogu kažem loše mišljenje. Pogrešno, pa nije baš ni pogrešno mišljenje o influencerima, ja iskreno mrzim tu reč. Influencer, zato što je vrlo ružna reč, nekako, baš je ružna reč, ne mogu objasniti što je ružna reč, ali nažalost u srpskom jeziku ne postoji adekvatan prevod za tu reč, tako da, eto, i ja je upotrebljavam. Nismo svi isti, nismo svi loši, nismo svi dobri, isto kao i u bilo kojoj profesiji. Možda naletite na neku budalu, a možda naletite i na mene, gospođetinu, vašu omiljenu. Isto ono što vas mnogo muči, to jest ne vas, normalne ljude, nego ove hejtere što mrze i sebe i druge, jeste kako to da mi idemo besplatno po hoteli. Da li istina jeste istina? Uglavnom, ne plaćamo smeštaj po hotelima. I to je sasvim normalno za neku ovakvu profesiju. Budite i vi influenceri, travel vlogeri, pa i vi nećete da plaćate. Ne znam šta da vam kažem, ali ako mislite da samo idemo i samo po ceo dan legamo po spa centri i po wellnessi, apsolutno nije tako. Da li se mučimo kao što se muče ljudi koji beru jagode ili rade u neku fabriku? Ne, ne mučimo se na taj način, ali ne možemo svi da radimo isto i nismo svi sposobni za iste stvari. Nešto može da se nauči u životu, nešto ne može. Sve je u suštini do vas. Ukoliko vam ne odgovara mesto gde ste, pomerite se, niste drvo. Vrlo prosto i jednostavno. Dragi moji ljudi, zapratite me i na svim društvenim mrežama. Svuda ima nešto pametno da vidite. Slobodno raspalite po komentari, pitajte šta god da vas zanima u vezi ovoga čime se ja bavim. Sve ću da vam odgovorim iskreno, isto kao što sam uvek iskrena prema vama u svakom videu. I to je moja možda najveća mana kad je reč o ovom poslu. Ja sam previše iskrena da bi bila influencer i u većini slučajeva moj posao trpi zbog toga, ali ja protiv sebe ne mogu i ne želim da lažem ljude. Ako je nešto dobro, ja ću da vam preporučim. Ako nešto nije dobro, ne, neću da vam preporučim i reći ću vam, ljudi, pa nije ovo baš tako i tako bliže i tako dalje. Svakako neću da nagrdim nešto samo zato što se meni ne sviđa, nego ću uvek objektivno da vam kažem, pa vi sami odlučite da li je taj proizvod za vas ili nije. Doviđenja, prijatno, obavezno zapratite ovaj kanal. Sljedeći video je neki sa putovanja. I naravno, u međuvremenu, skečevi, koliko hoćete, doviđenja, prijatno.